Zdravlje. Šta zdravlje? Šta ste time učinili? Ništa. Ali ako vi meni kažete, Gordana, ja imam problem sa zdravljem, tako vi aktivirate svoje polje zdravlja. Ako kažete, ja imam problem sa novcem, vi aktivirate energiju polje novca, da vam se pokrene. E pa zašto da bi trebalo da bude od ćerke, da pokrećemo sreću kroz kuću i da ono najvažnije negde posle 5. jula očekujte napredak kroz novac. Od 5. jula, znači ne juna, nego jula. Ja vas pozdravljam i povedite računa samo da se negde ne posečete sad u... Jeste time ušli u sistem ove pozitivne energije da pre svega i privučete sebe cilju, da negativne... da eliminišemo negativnu energiju koja se vezuje oko vas ili za vas ili vašu kuću i da naravno...